Ćao, ovo je Jelen Demo Fest Challenge. Ovo je Jelen Demo Fest Challenge i mi smo ničim izazvani od benda Ničim izazvan, koje je ničim izazvao ničim izazvan. Mi smo Lorna Wing. Mi smo Lorna Wing. Mi smo Lorna Wing. 6 dinara, 12 kopči, da nemaš crne oči. Ne bi begeš one noći zbog njih glavu razbio. Zašile me bolničarke, mislio sam sve će proći. Ali proći neće moći, srcu ovom nema pomoći. Zgrađio, prevezi me preko, moja mala, moj doktor, zašto si daleko? Zgrađio, neće opet pasti, s kim ću onda bele konje krasti. Zgrađio, moja mala, moj doktore, zašto si daleko? Zgrađio, sneg će skoro pasti, s kim ću onda bele konje krasti. Mi izazivamo Lolo. Nisam rekao to do kraja kako treba. Idu Lolo Brigidu, neka otpeva neku pesmu od Severine. Od Marine?